Може. По последни има највеќи проблем со самопознание. Владо, шта ти е? Ја Владо, ќе се причамо. трајбувам на тој раз. Владо, имаш и COVID. 22. Не, од данас, мислам да нас се завршио карантин. Чека ме, ти си мај Рону Кокс? Да, бе, да. Да, господе, може какав губитник. Замисли колко карантин, то не значи како ќе изајдем. Ја мислам да овај више не... Не, не ќе изајдемо, ќе изајдемо кад се врнем из Чуприо, ред. А то е 23. Не, него ја. Шавим се. 17. Не, 20. 20. Ја, колко си излагаја се сад, Миша. Не знаш ни ти. Изгубио си своја лаж. Пусти ли си музика, бе? А нисам. What the fuck? Ма не смеш се алтабу и овај Warcraft ќе се замрзне па, брате, што се шава? Бе, ја се алтабу, ова и ништа. Па, но си... Ни да ме дирне. Боји си од мене, стопас. Сова ќе слушам. Upper Warehouse... Gang... Ако ме онај педофил поново бори, онда веќе размишлям на неки криминални ствари, брат. Баци му моло тоа кога више ни уреду, брат. Знаеш, јефтино. Не, легит нешто ќе се деси. Ако ме сад поново бори у август, нешто ќе се деси, брат. Рендом ќе му се избуши гуме или ќе му се кола пријави, брат. Разумливо, брат. Тепај му нешто. Има ли куќа? Све му умрело, жена му умрела и он се овај мува с малолетнице од на факсу. Тоест нису малолетнице, али знаеш. Брате, човек живи живот. Значи жена му мрела, око му није трепнуло, одма је кренуло на студенкиње да јуре, брат. Добро, Владо, немај тако да причаш. Неозбилјно много је. Трепнуло је сигурно. Ма куде трепнуло. Осушили би му се очи. Није га додирнуло уопште, брат. А како је умрела жена? У саобраћену несреќу. Не, нешто, ја би смо болест да експлодирала, брат. Ока. Људи, идемо. Директно нао да помагамо на Blood Mage, ali da? Bele... Gleda, drum and bass mix. Pičku mati! Drum and bass mix! Gubitnički, what the fuck? Zato što bot... Ukucaja sam ga suzvičnik umjesto s plus. Drum and bass mix, be brate. Stani, be brate. A kude smo mi ja halal? E, će kupujemo li potioni, pošto vi je kljakav, brate, skeletoni. Pa možemo, da. Daj da zamezimo malo. Tu smo ovde, be, bret. Pa tu smo se ostavili. I treba da budemo. Začuvali smo ne ona... Minor. Ali je Demon Heart. A ja da kupim li Health ili Mana pot? Ej, treba ni... E, uzmite ovija. Kompanijani, da. Uzem Mage-a ja da vidimo kako šljaka, bret. Aj, ne ni treba da maš. Ja imam dodatnu magiju, by the way, ljudi. I ona spell it raptuje, da znate. Koji je ono level sad? 252 healta, 204, da, dobro. Dobri su healeveri na naši karakteri. A gledaj ga Night Watcher što ide ovaj. Sa torč, bro. Baš je šmec. Dobar. Kude idemo mi uopšte? Kude će tamo? Što ono dole? Dole si ide. Ovde je. Koliko ne ovde? You guys! To su tam ta dva questa, ovaj 30 level, ovaj 26, okej. A pa ja peški imam jedan mounta, vrate, naj... Pa mora da si novu u ovoj igrici. Četiri sad. Evo ga, gaspod. Sergeant! Kde mi jebe ovaj, jebe ga, vale. Kde je mage? Aha, okej. Ček, ne, pa ne starti. Ovo je za trick box. Drik posle nema kada bio. Ništa ljudi, on ija retard i dosta tapov, malecih da znate. Da, ali prvo caster je da ju ukakamo. Mislim zapravo da li. Da. Ma zašto mene udara, be? Ne, brate. Znaš kako funkcioniše. Znaš kako funkcioniše taj agro, brate. Ti respekovali si se pije poslano. Ej, ja sam low. A vlad? A? Respekovali si se... Kako da se respekujem, zbašem. Posle onaj tvoj hero challenge.
nisam, pa ko da se respekujem kad nemam pare, vred? Nemaš 500 gold. Kakvi 500 gold? Talenti su sad možda 800. Da, a za magiju da ne pričam, vred. Svako će ni umrva i gospod, vred. Mislim da smo u škripcu. Ovo je više loži, true of the hunt ili second wind? Isto 1-1. Odmah umre. Kaže za kog karaktera? Pa, true of the hunt. Trevo the hunt. Okej, nisam razmislio Vlada uopšte. Može li ovaj gospod da ne umre toliko brzo, brate? Ovaj će bude teško. Pa, Veljan nam nije bio to. Dobro, dobro, ali... Dosta brzo. Kako da uključim da mi miš nema onakoj delay kad ga pomeram, brate? To ti je... Mouse acceleration. Ima li to? Ili raw input? Ne, to je acceleration. Nema ovde, ali to ti je... Hardware curse. Uključi to, uključi to, uključi to. A nema to! Kako si ga sad korek? Kako si rekao? A što si rekao da ti je problem? Ne se čuje lepo. A kad znaš kad pomeriš miši, onda malo zakasni. Epa... Sere, vrat. Če ti pošajem jedan... Warcraft igrice i to je. File, samo ga runuješ i on to je treba... Startovao se. You don't know what you do. Ja sad neću ništa da bacim. Čekaj, vi je play da gi reši. Ti ako ne možeš giton, to što je nju tepav gospada. I ga healuj samo gospada. Pa ti onda ti umreš. Ko će umre me, dečko? Zvačno, ja zapravo mogu da gi tankujem ovih klošera. A što moješ, imaš moj heal onaj. Okej smo, okej smo. Ko to prima ne skeletona? Ono 70 health bara na istom mjestu. Jebi ga, to je to dosta nije dobro. A ovdje imaš jedan neč, nisam ga vidio. Ne, ovo provalim da li su nam umreli ovi naši pošar. Pa ništa neće, možda provalimo realno. Jebi ga na njegov vojće. Ništa, prvo ću range da pa posle ću na nija gnomu. Sto ćeš damage buff malo da se naloži. Hoću, hoću. A gledaj sa šta će skeleton da uradi. Neće umrem, rap. Još baci healog red. Ali kad... Lele! Znate li koliko udaraju zapravo, brat? Nisam stigao se ishealujem ljudi, my bad. Eto se od mene udara. Ima gi, tri čovjeka udara se od Vladu, brat. Ja, oni se trebalo da umrem, izražali bi, pogledaj. I treći wave bi cepili 100%. Možete bez mene. Pa ne znam da li će možda završimo bez tebe, ali... Ne znam da li će možete oni range-evi. Ali ovdje možemo svi. 30 sekundi i tu sam ja, brad. Pa mi ne možemo ubijemo ovo. Pa možda, ja... možda i dobro, čekajte me, ako ne. Još 20 sekundi koliko. Lele, umjeri. Bez razloga. Ajde vidimo sljedeći wave koji je, brad. Bar to je. Abe, ovaj kurva frlja ovu veljenu magiju, brad. Umre, nije Gaston, gotov. Gaston? Okej, mora da se pazi. Ovaj lik što baca ovu veljenu magiju, za attack speed, ono je. Haste. Da, da, ima tu magiju. Not enough mana. Ovo će da bude teško. Vlado, ti si ko papir tank, bre. A Crusader dečko. Brate, Vale ima 33 armor, ti imaš 22. Nisam htio to da kažem, ali ja to rekao sam. Jebi ga, jebi ga! Možda treba da si uzem onog DPS-a, brad. Treba ni damage, jebeš ovija buffove, brad. Idem na brzinu da ga uzem, brad. Če za meni što? Da, ovaj gonadzan kurac ne vaje. Zašto kod mogu se teleportujem samo, brad? Ne razumem. Šef?
Gang, gang, pussy boy. Jao, ja se nadam da je onaj treći wave, zadnji wave, ne mi se ovo radi, hoću da igramo samo mi. Koli mi kurzovi od ljudi. Pazi, mi smo 27, sad možda da uzmemo questo namo. Da, znam, znam, grad. Da, da. Ali ajde da ćemo. Da rešimo ovo, ja. Ovo je baš glavno, srž malo, brat. Part 2, Gaia retaliation je ovo. Sarsu njega. Gdje ti ovo ima leč? Venu ma leš. Mora sebe da buff. Da bi hila. AMD. Pa prvo buffuj nas i sve. Mora ga pustimo nije da počne da tankuje i onda ja doletim tek posle. Ovi još to deagruje da... Heal courage fellow solo chess. Ja ništa ništa da se šta, brad. Što da Katari damage ovaj... A i ovdje ne valja da ja imam threat. Zato što će ovaj... Će pullujem svi ovi mobovi ako imam high threat. I oni će mi cepiti. Ja ništa ne znam što radim, brad. Samo udare. Živjeli smo svi, da. Krsto, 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 krsto. Ima je znači za ovo odlično. Gestapo! Ma što je ovo, zašto se odjednom to desi, vrate? Hvala se, bro. Ništa, samo sam hodao, Vlado. Vlado, hodao sam. I agro se krenuo na mene. A ja nemam nikakav escape. Nikakav escape, stealth ne mogu kad sam u combat. Što je ovo, brate? Gledaj gi, brat. Ajde da jebi te ovo. Samo ga da ga vlači, već zapravo možda pomožem. A jebi. Ali ljudi, znači, od dozgo kude gore ovaj vatra do dole, ništa nisam radio. I krenaše da me juri u četi, uja gula i te paša. Ništa nisam uradio, brat. Jasno bi bilo da sam se te paja, vrat, da sam radio DPS. A idem po još potovi. Ej, da, zapravo, to je neophodno. A možda uzmeš i ovija veliki potovi, Karsto, vrat. A mogu... Mada ono i ovija malecki ti... Iskila na full combat. Možda ušavra malecki. Okej sam, neophodno, to je ali... Ne znam, kad bi mogao nekako da mi ne udarao, vrat. Koliko skidam kad udariš, bre. Da, no, no. Ko da mi nemamo armor, ko da ja nemam 20 armor, bre. Ko skoro ko vlade imam. Paš tank! Nemoj počinješ još. Ne znam kako da sklonim u agro. I ne znam kako radi agro do dan danas ovu iricu. Pa što ti je veći DPS, veći ovaj... A kad hodam, a kad se šetam oko njih... Protovali si? Pa ti si ih sljedeći target, razumiješ? On je utepao ovog malečkog vojnika i onda sljedeći snaješ threat pap i onda te našljaka. Kad si pored njih. Ništa mi nije jasno. Da što ne staneš u stealth ili nešto? Ne mogu da ne stanem. Da ne stanem. Ne može.
Ja ne smijem da prijem, bro. A što ne možeš targetuješ i to je isto problem, gledaj. Gle kulički su ovija... Ove njihove... Ko zove to? Hitbox? Da. Ljudi, ja neću tepnu skeleton, ja onda ću tepnu ovija mele. Prvo. Sve da nemam. Ovija gulovi. Jer ja dosta damage imam, a moram na njih da iskoristim to, jebeš skeleton. Evo ovija... Što su pozadi gulovi. Sad će ih raspodelimo, Vlado. Možeš i vam u pozadi da budeš, Vlado. Pa mogu, ali... Evo, evo, sečemo ih, sečemo ih. Ovo nije toliko strašno. Umre mi samo ovaj. Aj sad ih pokažemo da ono ide. I cepili su. Sad pogledaj tepa. Tepa ovija, na net. Na mene su, da je zrano. Evo sad su na mene. Sad su na Vlao, dobro. Ali umre... Ovo je... Ajmo da dizemo levere negde, zajebi. Glupa igrica, glupa, retardirana igrica, brat. Ne, undeadovi nisu play, treba da ju utepamo... Što ne mogu da prizovem... Daj be, ajde da ju pređemo, zajebate, ne? Ne, aj kako da ju pređemo, Vlao. Dobro, aj prvo archeri, aj prvo archeri, ne znam, u drugi wave prvo archeri, ali nije toliko strašno vije gulovi. Pa vrate, ne znam, kad ne može, zato što idem na sve strane i udaram svi. Pozvali ste Merkovi? Ne, ne, slušaj, prvi wave okej, okay. Drugi wave će utepamo prvo jednog gola, ja će poša... Ej, zvote to... Alo veze, što si strpio vaje? Kad se ovo dogodilo, ve, brate? Brate, zvara, ne odbijem, nemam Merka. Nemamo merka, ovo je loše, vrat. Ajde dok se ovije tepo prizove. Prizive ga sad, dok malo mene. Ne mogu, to što sam kliknja da ga prizovem. I ti si poče i mora sam se pomeri, mi se jedna kugla. Koji si ti car jebote? Aj sad. Došao na pomoć. A be, ni mojega nema be. Da, ovo je skoro pa doom, dobra. Ne, tvoje je eksplodirao, malo prvi gute baš. A, okej, okay, nadam se. Jednog gula, pa će idem na range ja. A jebi, ga spojišao se gulovi, gotovo. Ne vidim koga bijem uopšte. Ne, ne stigo ni heal dodati. Kuru si velja ne healaš? Ne umre. A, ajmo onda ne da djelimo. Ajde. I Vlado, kako si startovao? Ne, kako da je biti? Ti si reki, ajde da ga tepamo još jednom, ajde pređemo ovoj. Da, i onda što ste vi radili, vrat? Lele! Brate, pa kod tepom ga prizivaš Merka, ja kako se ga prizvao i tepao sam. Okej, nismo ljuti. Ako ga tepamo. Samo nemoj si delužno, nismo ljuti. Ako što je uradio Vlada, ej? Brate, nisi prilijen jedan buff na svog carry, a on je počeo fight. Nisi set up ovaj fight, on je počeo fight. Voliš li toj noć ko se desi? Pa ali prvi wave je nebitan, prvi wave... Pa nebitan, zato što moram prekinem da ishilam gospodina. Ne, Noćko, slušaš li ga Vlado kad kaže ali? I onda sledeći što on kaže. Ma ne, ali... si Vlado, brate. Ne želi da prizna da je pogrešio. Okej, okay, ali nismo ljudi. Ne, startuj ga sad Vlado sam. Poši Vlado, to mi se rodim, jebe. Da, zato što ne je bitno. Čijem nula manu, ali ne je bitno to je. Vlado stvar igra tu igricu, sama se se bava. Jel da Vlado? Ma te bra... Ajmo si, pusti ga. Be. Ovo je komično. Mislio sam da je neki zašao. Pa ajde će ga tepom, ali? Lumberjack camp je ovo. Gde ćete, alo. Daj da ga utepamo. Vraćamo se na 29. Ima ovamo, vidio ja sam... on nije kao Urse, 30 level.
ko taj Lumberkamp. Samo da uzmemo ve. Kamenog. Nemo li nekog bossa? Možemo kamenog, ali 20 level je kamen. Ili Ancient One. A ne, to je dungeon, to je mislim da je clear sad. Ne, ali? Ne, očistili smo. Ne, očistili smo. Može se resetati tamo. Ajde da vidim. Pa prvi put je dropovao nešto za ranged karakter, za avija. Toro sad može dropovao nešto za nas. Ajde onda. Idete, u Lumberkampu se nađemo. Nesi... Štepamo li ovo kameno? Sorry, aj tu je, brat, može. I zašto se niste teleportovali u Riverdale i došli ja ovdje, nevo, počiti sve od ovo? Emerald još uvijek ovdje, znaš. I am the Iron Hand of Justice. Što je Kazimir još sa ženom? Divlja svinja za jure, bata. Čekaj da uživim ovog brata. Nije treba. Realno nije ga treba, ali... Počnite slovo, ovi one su... Čekam da mi se vrne ovaj Crusader. Ah, pa bas, ne bas. Ej, okej. Okej. Izvuče se, najveće. Hardseeker, bow, naravno bre. Prodajte ga, imam ja pare, uzmite to i prodajte. Možda košta mnogo. Ništa, kude beše ovoj... Ode dole. Čekaj, ne sam vidio pin. A evo ga ode. Tu može sigurno pokupimo neki quest. I itemi su 26, pogledajte si itemi, kupite nešto. Koštaju 700. 11 trolls, 9 mountain beast, 7 golema, brat. Lele, lele, grindanje, brat. 31. treba za ovog. Ovo je 41. Ima itemi. Itemi je, evo ovdje. Kuda sam ja? Kuda si ti? Aha, lol, ovdje. Evo, ne samo tu, ima na još jedno mjesto, čekaj. Gdje su kao odmah da ih kupiš. Ali mogu na njim se. Evo ga ovdje kod dvorfa, da. Tu sam kupio, ovdje. Ajde tepamo golem i bre. Brate, ja predlažem da udravimo još jednom onaj damage. Ma ovo je ne loše, ovo je ovako neko treba da igramo, bolje da prelazim igricu. Hoću Searing Blood da mi drogo. A, to je taš. Aj Vlao, što radiš toliko? Čekam da kupim... I'm bored. I'm bored. Let's go. Koliko dora knjiga čeka? Ajevi ga.
Shaman Hyde. I heal Venom, eh? Uplašio si me, bro. Shaman Hyde je leder. Čekaj. Vidite, AP. Da, to mi ne valja. Čekaj da mi samo što imam ja. Ne valja. Ako ga hoćete... Dobar dan. Kako ste, gospodo, drage? Evo, grinja se wc3, brat. Staraj, nema te nigde. Nema me, brate. Slabo nešto. Čime se baviš, igraš WoW? Igram WoW, brate. Plus pocki. Igram WoW i ne znam život. I srećam se po toga. Radiš? Tepe? Ne. Zašto? Ne dobijemo XP. I treba mi level za 28. Pa ne dobijemo XP od njega 31. A da, u srbi. Igrate Warcraft 3. Tako je. Gospoda. I znamo. Opa, the tables have turned, ja sam 28, vi ste 27 sad. 42, gdje? Pegaj. O, 41. Pa ništa, to je to ovdje. Aj, ovog dole izgaš. Evo, 31, nerviram. Šta igra ta? Gaia's Retaliation. Nije loše, pogledaj na internet, brad. Ti li kad baciš ti krst, manjiš strength, ili ne? Ne. Imam toggle, magiju sam dobio na 27. koja mi omogućava sam na sebe strength da smanjim, zato što jebi. Ramovali su te, brad. Ok, što ima ovdje murloci? What the fuck, bro? Ono mislim na vaš. Bolje na dole, a? Prvo. Pa, mislim, ništa ne dobijamo od ovih murloci. Dungeon. Gde je dungeon? Ne, onaj. Ajmo levo. Cavern za Frankili. Ajmo levo. Krovi matrijarh. Gde su 31. i 2. bre? Jebeno, ne znam. Pa isto je ovde. Pa ko je move? Šta je move? Sada imam da dobijemo XP. 4, 6, 7. Ali penalty XP, bre. No, malo. Bajmo quest da završimo, jebaš ga. Ovi je što su se stvarali, ali kako je trolović ubio, moji su 40 neki. Lijepo, gledaj statu ovdje, imam item nešto, se radi s njega. Runehammer, use the runehammer to crush the seal on the statue. A to je ovdje, lol. To je bukvalno ovdje, da. Odmah možete se... Ali to je sigurno 70 ili 40 sigurno. 41, da. Da čekamo da se spawnuju. Mi svakako ne možeš pređemo questa djela. Vlado, uzijaš shield od footmana u kraju. A koji su ti trolovi što gi nismo vidjeli? Da... Ko misliš što gi nismo vidjeli? Pa imamo quest za trolovi isto, ali gde su oni? Pa sigurno su na drugu stranu od kampa. Pa ajde nekako odemo do njih, brat. Ču tepamo vje što ne dava XP samo da bi mogli da pređemo ovaj quest. Jer sigurno je dosta healduje quest. Što mislite? Ako vidite trolove, gdje kažete. Jer ako su vi 28, 9 i 30, to je vjerojatno i za nas važno. A ovo gore, nikako da ga pulujem. Šta nam žele radi, što ti? Pali nam što dam gola. Drk.
Baca ga u nešto. Ima je ovamo kamer. Ovo je bio sina. A? Igraš sad, ne bojiš? Da, igrali smo. Ja vege trolove ga. I to smo dosta. Čujete li, pobedio sam. Šta se to dogodilo kada on igra Dota? E, nemam pojma. Pre dva dana s tim sam. Nisam si izlaz tobe. Tobe ne pojma. Tu nešto pogledali major. A, sam se napalio malo. Moguće je to. Biće ne to. Jebote, živim popisom. 4 vode od jutra, stigli dobro. No. Prosti žena sam kao pašča. Užimaš neće. Možda, brat. To od stresa na srcu. Nisam pod stresom, da što mogu ti reći. Moro bio sam. Bio sam, da. Ideš u sva centra, tamo gdje sam bio. Ide, brate, malo si fajn. Kad nemam para za more. Uf, dobro, djela damage ovaj krs. A, Vlad. Da? Koliko djela damage u toj tvoj krs? Pa 80 tikuje. A ona koji dva puta u sekundu li udari ili malo? Pa 2-3 puta u sekundu. Ali ih traje tipa 2 sekunde, vete, ne traje dugo. Još sad ih sprzli. Još 11 fali, vete. Što se respawnuje, ajmo nazad na Mountain Beastove. Tamo se neki... Sponovaje, vrlo. Čekaj, evo mogu živa žena na Kasimira gore. Jer smo reloadovali mapu. Evo kamenja. Da, jednog golema palim. Ne, be, rešili smo golemi. Ja nisam. Kako nisi ne rešio? Zato što ste iza te pali, nisam bilo. Vlado, nemoj da pitaš što vidiš. Prašno. Znaš da ti voliš to da radi. Pitaju me, pitaju... Ništa, troll i Mountain Beast i završili se. Spawnovali su svi gore. Iskulirajte ovi golemi, ne mogu ih tepnu zato što se delaju, bret. Sve tačno, to se smije. Ali sad će ih povučemo dva. Ti se restartuje. Mountain Beast. Još jedan. Eve 2 za XP, a ja sam skoro 29. Ovo je mnogo dobro. To li je to za biste, ja imam kontrolu. Odlično, gledaj kako smo brzo dignali level, nevjerovatno.
U fullu smo. Dobro, ovde ništa više ne možda radimo. Tek je 31. Ovaj, sa tatkom u quest. Ima još jedan quest kod ovog brata. Ali 41. Ne pa kod ovog isto. A? Ide gas. Plug dead pounds of wild berries, morlock. Da, sad treba da imamo kod morlocks. Okej, okay, okej, okay, okej, okay. Super. A wild berries ovde je odmah ime da nas spavne na gore kad se krene. Pa ima kod murloci wild berries, ne mora na gore da imamo pa da se vrćemo. Ja bih ga, wild thorn, ne znam da li to je, čekaj da proverim samo. Jest, to je. Ali na nas se nije prešlo, znači svi mora posebno da igra. Dobro, ali 15 pounds of murloc flesh to je sigurno na svi. Nemoj tu gore, zašto? Ajmo odmah kod murloci. I kada je sledeći talent, znate li? Nes. Sad, ne li se prašao? E pa dobro, da treba se samo blizu. Ne me reći neko še rolo. Gdje si malo dalje nešto? Ajde sad da vidimo. Okej. Okay, a, ne mi pop up, evo mi se prelazi. Okej. Okay. Ovdje ma, ovdje mi, ovaj mapa, ovaj kamera koliko je neprijatno. Ne mogu ga pritisnem jebeno. Ne važ. Ima neki pure opal, bro. Li, to ti je za pravenje itemi. Uzmi si slovo. Ako hoćeš. Če dropuje valjda još. Idemo dalje. Valtor. O. Valtor. Ne možemo ovo, ne možemo ovo. Ajmo onda odjebi, vraćamo se. A zašto to ima? Gledaj, u Broodmother pe gore, vrat. Da, nema ovde više, mislim. A ima Evegi, Evegi Varlux. Tamo ni pauci malo. Dropalo je Silk. To je vratno na velje na trenu. Silk je dropalo. Abe, dvorf? Female dwarf, dwarf, to je možda onaj Dun Moran quest kude imamo, da se javimo. Ajmo dole, ima još morluci. E, ali kurva pao kao. Ajde dole. Ajde da rešimo i to je za dvorka. Ajde tebe, naravno. Pa sigurno neće se vrćamo nije skeleton i da ne pumpa, brad. A na dole ne možeš to, ovo je kao more. Ali moramo preko ovoj. Viš ovaj goblin inženjer. Ali to je 40 ili... A, ovo.
Da li tu nema ništa? Stani, ima stepenice još. Da, ima stepenice za sve ovdje ovamo. Evo gibe, evo gibe. Koliko dobro, lepo, brate. Level 40. Potion bell. Provides a supply of... Dobro. A sve je ovo mnogo level veliki. Ali ovo mora... je ovo i pet. Eh, pa gdje je on i sve? Pa tu je negdje. Možda je unutra negdje. Sad će vidimo sve. Pa da, ajmo ovi je u gradićevi. Evo je to sve dobro. Le, što prodava sve ovo je, brat. A sve, sve je veliki level, mi smo u kuću dole. Gore. Mislim, ne gori ni sprat. Al sve je 50 level i 45 level, možete sliknuti. 45 level. E, evo ga ovaj. Okej, dobro je. Ajmo nazad u Murloci, nema što. Ovdje ja mislim da više ništa nemam. Talenat imam sada. Da. Ja moram izvajem prvo onaj glup talenat pa. Što je ovaj airship, bre? Ne znam. Ali, to je to. E, ima još jedna kućica da je, nisam bije. Što ima? Ništa spet, ne znam neki kao dungeon. Ima bi item i neki. Blackfire Deep, ta dungeon. Aj, to nas ne zanima sad, ja mislim. Mislim da si idemo do. Da, da. Ja sam skoro 31. Od Murloci i od ovaj quest će dobijemo 31. I... čuzemo quest o tatkom, od onog lika. Gdje je vlada? Što radiš tu vlada? Gleda za talent i što da uzim.
Moj se hodaš, brate, pričamo. Koliko još? Dva. Ajde, kad se vrnemo još jedan usput i to je tako. Imamo 31. Imamo 31. od quest da uzmemo od paladina. To je to. Ja možda neću. Sad pređeš quest će imaš ve. Ti dava sigurno povešenje. Na konjevi, zjevi. Napumpašem. A ne mogu provajem. Lele! Dva hita, a? Mamu gi je. Ali igra mi se onaj area sun deadovi, brate. Quick knife, šta je to? Može. Ne može. Pa neće ih prodati, ja će ih disenchantujem. A ne znam što će yielduje, ja isto razmišljam, ali neću uraditi. Blacksmith's Revenge. E, a ne mogu ti ga dam zapravo, fuck. Koga mi furaš? 400 gold, da li da ga provam? A to ću ukradem na brzinu, da bolje će ga disenchantujem. Hoće li? Ne. Kam ja dajem moje? Jedno ih prodam. Neće. Ništa, prodavanje majka nauke. Stavimo nešto da mogu kupimo od ovog gospodina. Kude mi otide karakter? Alo. Ja još nisam 33. Nisam ja, ajde u tepom okar i povi. Niste, ajde, ajmo. 200 XP. Jem novi dagger sam dobio od ovog. A pa aj zapravo ja ću već sačekam ovdje, ali bolje da dojmo, sorry, sve tepamo brže. A, quest je rescue the refugees at Razor main camp, 0 od 6. Gdje je refugee camp? Pa ne znam. Refugee camp. Moramo da nađemo taj camp. Gdje će hitujemo ovdje, a velja na sljedeći mobovi. Ovo je gore kamenja, oni su doje. Trolovi su doje sos, ali dobro. Ovdje su 27, ne znam da li da, ne vjerujem da da ovaj. Da, da. Da. Pa
Pazi, mi dignamo 4 level odjednom, jel? Od 27 na... Ovo. Da, da. Pa daj on nazad be, poslije će ovaj... Veljane, još koliko ti treba priče? Mislim da se bi imao jedva. Dušo si glasan, ne te ču. Ne. Uzmite quest, a refugee camp ne znam gde je, morat ćemo da saznam. Refugee camp ne li pored onaj glavni grad onamo. Verovat. Ajde se će pročitam u quest, be. Eto, Redstone Hills. Rescue the refugees held captive by Razor main tribe at Redstone Hills. Ne znam gde su Redstone Hills. Ajde ću otkucat da ide. Pa ajde ih nađemo, mora da su ovde. Nema kod je drugo da bude. Mora da su onamo... Što me cepi be ovde? Lol, ono golem ovde stoji, najjače. Da, tu negde dole je ljudi. Reds, ovo je Hills. Da, tu je negdje dole kod pauci mora da je odbemo da. Ko se tu krčile be? Pa iz kampa, lol. Lol. Evo ga, Redstone Golem, to je toj. Čujte. Samo ne znamo koja se kačujemo gore, verovatno od ovde. Od ovde, od ovde. Od ovde, evo ga ovde, da. Evo ga ukopio ovde. Ajmo na konja, realno. Evo ga gore, ovi refuge. Da, okej. A prilaz je ovde. Tako mi delo. Če moje šipeljene da... ...prozuviš. Ovdje mora ga tepnemo, jebi. Ha? Ma joj ga zajebi. 36. level, ovo ne je za nas, ali ajde pređemo u quest, čutite. Ovi murloci će odjebavili, brate, gledaj kod je se kačio. Normalni nisu, normalni nisu. Glavu da gi iskrši. Kako ću te prizovem? Greota što ovo je, aj ovo je da pređemo i mora se vrnemo na skeletoni. Sve da nemam. Jeste da ih mi ubijamo. Ali gledaj XP, nula. Dava be. Pa dava, ali mora da je pod neki penalti XP, brate. Pa ovdje nije quest, brate. Mi mora ga spasimo ovdje, pa mora ga spasimo, razumeš? Čekaj, ovo je herb da uzmem. Vlada i reče čekaj, ne može. Pa dobro. Dobro, ajde. Be, gasimo ovo i jedno spi. Nemoj da tepaš više Vlada, čekamo ovo jedno. Nek umrava i moj, okej. Sej tu. Ja ne mogu sam da dođem do ovde sva. On će se spavnuje, mene će mi skrši vlele, vrat. S157. S157.
Interesant. Ubagao vi se kare tre, ej. No, remo je v me, vrat. Ko tatko je mene? Šta? A igra svoj vodim dok se nisi ponovali. Brate, što će ti mercenari? Ja neću mercenari. Do duše... 35 su, aj će ga prezvanj. Vladi, ja sam... aj molim te, respekuj se, brat. Nemam pare, imam 800 dinara, kako da se respekujem? Zivaš. A ne kupuj shield. Dođi bre mamu, ti jela. Brzo, dok se nisu spomali, brzo. To. Ri. Aj, dole. Bije me, može me healoš? Dobro, umreo. Četiri, ovdje. 5 6 kude. Ne znam, mora da je dole vamo tek. Ma ne vamo, ali koliko daleko. Ajde vidimo. Nemoj levo, ajde, moramo levo zapravo. Ali ovdje možda ne iskršiv čak. Neću. Prvo kastera. Dobro, mnogo smo jaki. Velja ne ga tepa, ali ja prekidam kastu, to je samo malo. Misli silk, možda treba. E, ima teleport za Lumberjack camp, jebote. Priča 20 dana, vrat. I have this gold, I'll be saving it for a while. Speak with Miss again soon, I have more tasks for you to handle. Level 32 treba. Hoće da ostanemo ovdje. Da uzemo taj quest i onda na skeleton i na main quest idem. Da, pa ajde da idem ljudi još malo. Pa ajde uzemo 32 taj quest, pređemo i gasio. Još što smo igrali, greo. Ali okej, jebi. Tiram Valorant. Voli mi ništa ne dade ili mi smrdi noge? Ajde da pređemo onaj quest sam, dedi. Ajde hitujemo 32. Prvo. To je još malo. Ajde hitujemo tamo. Da, zapravo tamo će hitujemo i onda će dođemo ovdje da rešimo ovaj quest. Ajde.
camel riding illiterate. Kuda ti je Vlado kompa... E, nek. Ajde da vidimo. Ali... Ništa ne smo nešto nevjerovatno jači, bre. Već smo level, više stacije. Evo. Pa samo to. Survivability nam je ponovo... Dog shit u filmu. Samo skloni ovog skeletona na mene, što je znam. Molim. Begaj, begaj. Koliko je naporno ovo, brate. Zato što ja ako priđem tog da ga sklonimo, vi ostali što su došli s mene i oni će ja doći. Ja ću pošaljem sad ovog glavnog mog, da ga podeli sad. Sad će ga podeli, ja mislim. Da meni umrela ovaj kuru. E, sad jednog ovog istečemo gnoma. Gnola. I onda će odem na skeleton, ja. Ja mogu baci moć ovu, bre. Nogi dilam po 400. Odlično, odlična moć. Ali onda mi utepa ovako uzem. Živjeli smo svi. Da. Kazimir dosta rešava slučaj. Okej, okay, dobri smo. Če ga pošavim ponovo da ga podijeli, tako je. Da ne bude fight dole kod nas, nego da lepše vidi health barovi, veljan i sve to. Na gulovi ga šavim. Mora da istankuješ prvi hićen i one shot je ovo gestap. Na meni. Idem. Okej. Okay. Okej okay smo, okej okay smo, držimo se. 10. Da. 488 damage, what the fuck. No, jako. Da li ima još? Ej, soul. Bup. Ide sad ovija gulove. Da, gulove. Ali dobro, sad nema range-evi. Nema li range-evi? Nema range-evi, svi su mele, ali ništa ne vidimo, ali veljen će ga sveći. Samo da... Ne. Ide mi tu sam tu. Pa vidim to na tebe, ali. Mora kajtom nešto da radim. Trči samo u krugu. Vidim ja po tebe. Poko ja. Još jedan solo. Uzeo sam ja. Gdje stapa ni tepa ima. Gdje si loš? Dosta je, to dobro. Aj neki boss i to je, gas. Gledaj još je. Gledam i umre, ali pomoćnik. Ništa ne vidim. Ali su stvarno low level sad, brad, 22 su. Pazite, neko je low, neko je low. Prispiš, a da mi je. Kajtujem ja valjda. Lele, da li će ponovimo od početka? Nemam više potioni, brat. Ima li si poti, bro? Da, li si ti uobat? Možda vijeće rešio, be. Da. Ali valjda ako pa je da, zadnji, ovo je ekstra. Pa ne, radi još quest, radimo quest. Pa radimo quest, ali pitanje je da li je zadnji, ali... Pa to je to, vijekam to jedino. Koliko nije, brat. Ja se rađam
Pa, za 10 sekunda lomit ću tepom za 10. Ali ne možda ishilemo grave gotovo, gledaj. Ali dobro, možeš pređemo. Koliko gi ima, brate? Možeš pređemo ovo, možeš pređemo. Ajde što nam... A ovo je poslednji, ovo je, evo ga ovaj... ...stvilje healthy kao mini boss. Ajde da provamo još jedno. I uopšte ne znam nikude mi je Greystone. Hele, kupite potion. Ja jebali je dane. Daj ću odam da uzem još dva komada. Udi, odi. Ljudi, najgori su, čekaj. A? Stani, stani, sve će reši. Prekinaja sam revive mercenary, sad mi je na cooldown. Neće imamo valeta, brat. Vale nam je bitan, neću da lažu. Znam. Treba da čekamo još, pa 30 sekundi sigurno. Ali ajmo da pošlamo prvi wave. Prva tri wave-a, ti u sred wave možda prezvojaš. Ne, ja sam ne u sred wave, pri kraj fight ja će prezvojim. Inače XP ne dobijemo 0 od ovije. Pa dobro, sad smo mnogo velike lave. Pa ti si već prezvoja, srce moje. O, srce moje. Ali mi dva tepa vredeno da je... Šljaka. Još ne mogu da prizovem. A on je dobro deli... Ovo je moj umbrella, vrate, leve. Ovo mrsne i treba mi prežive. Pa ne može ovaj haos da prežive, gled pokusu, vrate. Mene me tapovali, dobro je. Gle, svi na mene pušu. Ništa, daj vale, bez valeta ne može. A, ti li si izaše? A, dobro da ti bi umre. Ništa, čekaj Veljana, počinjemo još jednom, vale dolazi. I to je to. Koliko sam ne grupa igrica, brate. 32. level, ne možemo 3 čovjeka da tepimo. Jači smo sad zato što ima ovija... Čekaj da vidim zapravo... Ona ima chain lightning, a onaj moj možda ima bolje mag. Ima harpoon, ne znam što radi taj harpoon, brate. Ma dobar je chain lightning, ne je loš. Do sad je super vladao, ne sad. Nema potrebe. Kup mi jedan poš, još jedan, iskoristio sam jedan. Problem je što krene vodma na mene čim bacim onoj moćin heal, brat, i slavno. Te, brat. Da ne gubacam i da ne healam i što hoću. Pa ja mora da gi podelim sa valeta, Veljane, to je pa mi je to problem, stani ovde pored u ovu sobu sa mrtvaci, vidiš ovde desno, kude ima samo jedan prolaz. I mi tu će stanemo na kapiju i ono neće moći prođe. I važe i važno. Teli misliš da sam. Da. Ali tu ako uđe, gotov je on. Pa neće uđe, vrat. Ajde, da ne uđe. A gestapo? Pa imaš i range da killuješ odotle ljudi. Će startem. Čekaj, ne. Ja pa ništa onda jevi. Će startem. Startem. Mi će i tepamo sa ove strane ova koja, razumeš? Od ovde. A ti stoji za, kod ovoj vatro je za red. Ne radi ovaj za... Mogu li vaši healthi da vidim žuto ili nešto koje, brad? Pa ne, brad. Forge, da. Ne.
mora da ima neki, da se skine neki mod, bre. To će ih podelim sa kompanijom. Ne znam to hoću, ali ne znam zašto mi ne radi reforge, nerviram se. To me mene tepa, baci magiju veljeni to. A, Krso, ti ovo, brate, radiš, pogled. Molim? Pa pogledaj kako si ih povukao i sad pogledaj što se dešava kad te ne tepa više, onda će krenu na veljena, brate. Ko, ama, nemoj ko, deliš... ko si mogli da mi kažeš ja ovo radim, ovo se prvi put desilo da ide po mene. Pa uvek dođem šest moba nastakovan i krenem da ovaj... Zbog mene? Uru. Pa ne znam. Pa onda ne me... Pušti ga da crashe u ovija naši, vrat. Ne tepaj backline, nego tepaj frontline. Ajde. Backline ne tepam, nego ne me slušaš. Utepujem jednog od frontline. Vlado, iskirujte ga samo. Nisi ne slušao. Dođi do mene, Vlago. Ko te paša? Eto ti, vidiš. Što se desilo sad? I rekao sam kako si mi, uradio sam kako si mi rekao. Vidim šta. Ti mobovi što te tebe juriju, kad zbereš threat, imate tri moba, kad ih pobegneš, okay. Oni se obrnevi i krenem na veljena. Znači ja treba da gi tankujem? Pa treba da samo da, bar od veljena stane, tipa ovdje trče, begaj s ove strane ako već begaš, a ne s donje strane kod veljena. Ili veljen da se skloni u drugu stranu, ne znam. Ne znam, nemamo da healujemo ga slona, samo to znam. Oni mene će mi cepiti. Vidiš kako je teško. Prava sam zapravo da izađem, jednako nemamo šanse da je pređem, sad ću umrem za džaja. To je taš. Zašto je prvi put bio toliko dobar, što se je desilo bolje? Veljen je bacio onu magiju, konstant. To je nesans od videa. A bacaja sam, ništa tu. Onda ne znam, onda... Ne znam kako toliko jako udara, ne razumem. E pa Vladu iz Hilaja bi ga lagao. Koliko ti treba da se respekuješ Vlada u damage dealer? U damage dealera? Pa ne u spell power, ovog što smanjuje strength, nego nekog što će imaš više strength. Pa ne može, to je odlučeno zauvek. Kad jedan put izabereš ili Crusader ili Berserker, to je taj sam do kraja igrice. Ujebe mu ves, vrat. I sad pa po potionu mora da idem. Imam, ja ću ti da držiš. Nema veze, dođe ovaj će ovdje, jebi ga. Aj se će pravam nešto, imam jednu moć. Kincelova. Gdje ćete? Ja dolazim tek. Ja biš da vidim koliko mi treba kod tebe, ima ona da se respektuje kod kog plošer ovdje. To je respect talents i respect abilities. A ja mislim ako ideš abilities... Ne se respeku, ajde da provam nešto sad. Dobro, samo da vidim koliko košta. 620 i 930. Midgars.
Može. Prizvali si ovog... ovog... vlada. Još koliko mu treba? 5 sekundi. 10. 5. 5. 3. 2. 1. Koliko ide su bile 5 nego 7. Koga voli kur koliko jaj? Zu. Ja vi kažem ljudi, kad pošaljem mog valeta na gnolovi, ovija, kad ostanem gore, oni neće ove navelje, navelje čak dole, Vlado. Ja mislim da trebam svog karaktera ovog mercenarija da šaljem odmah na gulovi, jer on je najviše damage radio. Mene mi dvice piše ovo mer. Nisu živi, živi. Živio, ali fokusirao ga, vrat. Šaljem ponovo valeta kod njih. Kod gulovi, znači idem atak, mu šaljem na gulovi. Ili umreava, a ne... Nije, nije, to je. Ne, gulovi, jedan gulovi gore, evo i drugi otiši. Sve će tepa valeta. Veljene, pa i ti zebaš sa toj, vrat. Pa ba, ako ne bacim, to nikad ga neće pređemo. Da. On nikad neće pređemo, slow but steady. Sad me mene tepa u gul. Dobro, povuče ga moj brat. No gde ide ovaj gul, brat? Brate, ne znam zašto u melee range ulazi ovo govno moje, vrat. Šaljem ponovo valeta na gulovi. Brzo i tamo malo ti je. Sad su mnogo blizu, pazite. Koknem. Bravo. Vale može umre, neće, dobro. 10 golovi još. Dar, ovo je golo. I ovo je u sred nas došao. Lelo, vi je dva skeletona, nisam gdje ni vidjela da smo živjeli ovo. Prizvaja sam valeta ponovno, lele je klač, vred. Šaljem valeta ponovno tamo. Evo, valig je pulovaja. Dobro li ste tu tamo? Da. Ovo je moj kude se gura tamo, vrat. Pa i mene me nervira, ulazi u melee range. Ja ga pritisnem na C i on se vrne svakako unutra. Gle koliko ovo je easy bilo. Sad će Vale ponovno podeli gulovi. A zašto stoji ispred mene, šta mu je? Aj ako se okrenem na ovu stranu. Gulova je, dobro. Ovamo su beskonačno gulovi i Veljana ga nemilosrdno udara. Ovdje su dva gula, ti je gulovi, ne gulovi, ne ovi, a lumberjackovi za undeadovi. Na mene je jedan, Vlado, samo dođi izberi ga, ne. Ajmo još dva wave-a, možemo. Koja još dva wave-a, dok li znaš, to li je pisala? Pa ti reći nešto tako ti se.
Dobro li se tamo ili treba dolazi? Jedan kod mene, jedan kod mene, jedan idem, kod idem, mene. Idem, idem, idem. Ništa, vrćim se. Umireni ovo je, mora ga healam. Nekad se podeli koliko su dlaki. Ooo, jevo te. Sad gine, vidim. Lele, ne gibim. A ne, to je to što ovaj boss što. A ne, ovo je be. Gledaj. Spremite potion, nemoj se zabavati. Help. Oh. Vreja mi je ovaj. Prizivaj ga, počne ga prizivaš. Dok traje još ovaj. Ima li još, ima još. Dva skeleta. Brate, kako se ovo igra jebote. Dobro, ovo Veljana ne ga dira, bravo. Vlado, pazi ti samo, healuj se ovo. Vale će vjerojatno da ima. Izvini Veljane, moram kod tebe, ali on ima mene tepa, tako da okej. Ali iz dva hita te ubije. Ja se nadam da je zadnji vevo ubije. Kaj tu tegi od dozgo? Prodalje od mene. Ma šta je ovo? Zašto je ovoliko teško? Ovo je zadnji, ja. Mora da je. Mora da je. Imam jedan trap za njega, tepam je. Samo da ne umre ovaj, Gaston umre. Ajde, umre. Ču umre Gaston, da. Jao, j! Nikako ne kod Veljana, znači Kudegi ja pulujem sa Valeta tu i ostajem. Vlado ti puluj tamo Veljana kod tepov. Da. Tek kad dođe dva ovija od 2300 health i skeletoni, veliki će razmišljamo drugačije. Ja se ne pomeram od ozgo. I tepam golovi. Može start kad dođete. Po startu to još sliče, mene možeš. I ovaj mogu biti skulira ga spod, brat. Pomeraj Kajtu i mamu ti jebem glupu pičku. Ne, ne sam ga ovaj drugi put. A ne, ovaj. Moj da ne ide u njih, brate, nervira me. Pa isto i ovaj moja malo preteša umre. Gle kude se zatrčala, brate. Ne mogu ni skinem od ovoj. Gle što go radim. Oni me svi mene tepali, WTF. Vale umre, kako se ovo dogodilo? Svi su tepali mene i Valeta, brate. Dobro će ga prizoveš. Na mene. Povuči se me, kurvo be! Ovaj mob za kurac ne valja, brate. I sad na mene se kuče od nervoza.
Ovo je dosta lo, ja će počinjem da prizovem ovije. Prizivaj. Ovo je RNG neki nešto, što je ovo? Zašto su sve ovo koji ti znaje... Lele, prekina! Lele, gasite ljudi, brat. Čekaj, stani, pušti kripovi, nek se tepav njihovi kripovi sa vaši kripovi. Neće ga nikad više podelimo, ali dobro, ajde. Uvek će su blizu, onda će su mnogo blizu do Veljana, gotovo, to više neće uspjeti. Mislim, kad je pred krajem ovako je runda, sigurno neće umre ovaj lik, Veljan ga samo heala i ti čekaš timer za valeta, brate. Veljan stoluje sa heal jer runda neće se završiti dok ne utepava. Okej. Na Veljana smo više. Ma, zašto su na mene, pož? Znaj heal Veljana, možeš. Nema veze, ajde. Prlje bot. Moram na plazu. Gdje se pišem? Imam što će gdje step. Če li step ili tvoj? Nikad ne, vale još 25 sekundi sigurno. Imam još jedan heal potion. Na mene, Vlado, na mene. Evo, skinaga, pa negi se gure u facu tu dok healaš, Veljan. Jagi se guram u facu. Pa izađi iz ovoje. Iz koje? Pa iza nas svi stoje. Brate, stojim, ali ne mogu da ishealam gestapa, razumeš ti? Onda stani sa strane. Lele, Vlado, brate. Pa stani ovdje be brate, što je teško ovdje da staneš, ovdje kod ovija range creepove? Pa tu odmah će mu ubije. Dobro. To dobro. Kako odmah će te ubije ovdje, kako odmah će te ubije ovdje, jasni mi? Brate, ti si delužnal čovjek. Pa nekad počne runda, nego, naprimjer kad se oni switchuju dole, kad pođe svi dole na ovog tvog moba, ti se pomeri s druge strane. Ni na mene pođe, ne na mog moba, eve, vidiš? Ovo je nešto što je najgore osmišljeno na svetu ovom. Nešto što je najgore osmišljeno na ovom svetu je ovo. 24. i 2. level su ovi mobovi. Što ovo je? Respekuj se pa giton tu, jete. I što je ovo? Ma kako da se respekuj kad nemam pare, brate? Daj onda drugi quest i da radimo se respekujem, brate. Ma ja je onako ne mogu više digram. Vlado, ti možeš upališ custom game i da tepaš bilo što. Ili da i cheatujemo za pare, brate. No harm in death. Ne mogu već custom da tepam za vaše. Pa ja, zašto? Ja nemam vreme zašto bi sam to radio. Kad igram ovo koji će uzivam par u skutu. Pa da ga pređemo, ne li me rak da ga pređemo, brad. Pa jest. Lol. Gde si fićo? Na bolje kurac, da vaj. Fiće kad kaže da ga boli kurs, da varno ima problem s kurom, bre. Ništa će igramo li još, što se dešava? Najviše jedan try, to je to. Oh my god, nismo se imali nikada gradili. I koliko imaš pare sad, Vlado? Kako nemaš nikad pare, Vlado, ja to ne razumem, bre. Pa, ja se rispekova 17 puta i pa imam pare. Vi više para od mene dobijate, vre. Kako? Ne znam. Brate, ja uvek kada lutujem item, kažem vi što je na zemlju. I vi... Evo imam 2100, kupija sam buk isto kad i ti si kupija shield. A ja imam 1400, ja sam kupio shield u isto vremenu stavu. Što imaš u sekundari, Vlado? Prodavaš i stvari, brate. Pa prodavam, nemam ništa u sekundari, imam recept... A ti imaš dovoljno da se respekuš, koliko je? 900 i... 960 i... 600 i nešto, vrati. Treba mi 1700, 1800. Čekaj, 906, okej, ajde. Ali dobro, kako da grindamo pare, aj, kako? Pa prelaziš misije, vrati. Ili kradem. Ali zašto si onda kupija shield pre nego da se respekuš? Kad ne te udaram, brad. Udaram. Pa probaj. What the fuck. Dobro smo, aj će izdržimo. Mislim, spremite ga vi. Sad je vale od početka tu, brad. Ima da ga podeljujem i ja ne prilazim dole. Znači, dok ne vidimo nije dva skeletona jači, ne prilazim dole.
znači da neko nije ready, ready. Mora priđe neki, požuri samo priđe. Molim, i meni to piše. Što znači, ovo je prvi put sam u životu vidio. Možda sam ja u invisibility? Pa što je bilo? Jebem ti igricu. Ajde će izajmo pa će uđemo iz distance. A ne, to je nema veze, to je kad počne. Ajde izađite i nemojte uđi. Pa vrlo moguće, Fić. Ajde sad će uđemo. Onward. Koliko smo smešni, brad. Evo ga, ajde. Oni su sad došli od ovde do Veljana. Od ozgo su došli do Veljana, brat. Ovo je RNG, ovo je RNG. Igrica je predstava i RNG. Nema što. Nadamo se za najbolje i to je to. Znaš, ceo port su prošli Veljane. Od ozgo do tebe su došli. A nekad to ne rade. Znači glupa igrica, praktično. Evo sad ću ovde da sejem i pored mene ima da sedi ovaj i odmah ima da ga šalje. A ovaj kučkar se u sredinu nabija moj. Evo gledaj gde će onda... Aj stani ovde. Ako od ovde dođe do tebe Veljane, ali ti možeš da ga healoš uopšte, brata moj. Gledaj, ovo mi je range za heal. Evo ja ga vrćam pošto će ni umre vale bre. Možeš da ga malo to. Evo, pošli su na... Ne znam gdje su pošli. Pošli su se na to. Ali gađa me neki skeleton, brate. Pa sve radi damage, jebi ga. Skeletoni smo rekli čim mi mu iđemo, ali... Ajde, Vale, brate, molim te, istenkaj, neće te tepa valjda gulovi, brate. Hoće. Jebe, ništa ne izbira. Tri hita. Na mene. Vidim. Pokušavam sa Valeta da gi... dobro, gestapo je, okej. Znači okolo Benjamin. Ovi skeleton neće da isplira. Dobro, ne ga dira niko. Sad ga dira ponovo gestapa. Gestapa! Aaaaaaah! Ajde, ne mogu ga healan kad kajtujem 7 ova, bre. Glupo je ovo! 22. level su. Ne možeš, Vlado, kad se respekuješ će igram ovo. Ti ne možeš gi skineš s mene iako gi tepaš, bre. Da, to je tačno, to je tačno. Brado, hoćeš ti da probaš sa Valeta da tankaš, ali... Aj, još jednom, pošto nismo nije niko umreo. Vlado, ti, ja će šaljem Valeta odmah na gulovi, će budeš ovde gore. I svi ostali što su main mesto kude se tepa, pošto gulovim tebe neće te burstav, ne mora toliko veljen da obraća pažnju na tebe, mada možda ti je burstav, ne znam. Brate, gledaj, ja što ću uranj. Čekaj be! Ama, tebra, pričaj! Lele! Ovo je prvi wave, ovo nije bitno, rado. Jao, srce moje, prelepo! Ali nije bitno, bukvalno ne možda da su tepa, ima tri... Okej, a ne li pričamo da je RNG najveći na svetu, ja na prvi wave sam imao problemi do sad. Ne toliko, ali sam imao problemi, neću... Valeta šalim s tebe, ja sejim ovde u frontline. Ti idi na gulovi, brad. Evo, Vale je krenuo, brad. Vale, gosta može s tem, kliš. Idi sad s njega. Gleg, sad svidev na Valeta. Mamu vam jebem! Glupa, prokleta igrica, brad. Svi ste tamo otišli, mora prijem. Pa glupa igrica, sad igra.
Kad bi ovo moglo uvijek da se desi, brat. Jer imam room za kite koliko god. O, mamu mu jebem. A da ga punim uvek tamo svi. Ali ne može uvek, to je RNG, ja te vikam. E, šaljem ga već, uvek ga šaljem sad kao što sam ga sad poslao. On će sedi tu, vladat će je s njih, a ja će fatim ovdje na skeleton. Gle, pa su tiš. Okej, okay, ako ovo mogu da... Da ponovim svaki put, već ću. Vale je low. Ali ja mogu ga prizovim, duduš. Tako da, okej. Okay. Dobro, ovaj kučka. Povuči sebe, majku ti jeb. Filam valeta. Drži ga, drži ga. Ja ne znam što udaram uopšte. Ja ne znam ništa ovdje. Vladu pritiskam, znaš. A ne, ja imam onoj gore da vidim vaši health barovi, vas ushilam lagano. Što bi imam to risk full, bro? Samo li umre ovaj moj? Nego udaraj. Pušti creepove da ga udaram da prizovem u kučku. Okej, okay, izdivljao je Vlad ovdje, dobro. Vale, življe. Življe, imam... Ima soul. E, soul, uzmite. Nije bitno, poslije ću uzim. Vale, ta šajem odmah novija. Gulo. Aj, uvek i tankujte tamo, ne. Pa jete, Vale je odmah krnaj, sad će valja povučat tu. Jete, neki su tišli, to, sad ovog jednog. A tamo gore i baš treba pomoć na Vladu, vrlo. Koliko ovo ne treba da bude ovoliko teško, ali jeste. Jer je Irica glup. Ponovo ga tankujte gore. Važi, odmah ga šaljimo. Ja ću stojim zapravo ovdje, nema što ja tu idu se ovaj. E ti... Kutkica tvoja će umre. Ne mogu povući, jebe. Ne slušav, brati, ja kad kažem povuči se, ona nastavlja da udara u Nelore. Da li mu je od... E, ostavite sad creepove na udara. Oni će završiti, creepove će završiti, će mi stigne da oživim merk. Oživljava je. Dobro već imaš 3 pomoći. Ali ovi moji će prestane li da udara? Auto tak sam ugasio, zašto ide ovaj retard? Gle, sad sam enablovan. Ma zašto ide, bro, nervira me. Sedi tu. Šaljem odmah. Gdje ćeš tamo da retreatuješ? Bolesnice bolesne. Treba li vreme nekome? Ne. Kako tankuje Vale, brate. Vale... Da, na 30 level mnogo jako počinjem da udara, brate, i mobovi, on ima... Koji mu je magija na 30 level? Ne znam. E, šaljem ga na ovog udarača. Lele, ja sam se glavio. Ljudi be, gore. Na mene! Pa vidim da je na tebe, za to je sedim ovdje. A jebaš ovog udarača, će ga tenko je hvala. Da bacam li moć? Pa možeš. Ne. Bolje ne. Čekaj da utepamo ovdje skeletoni ovdje što su nastakovani, da ih utepamo, onda možeš baciš. Sada će bude dva skeletona i onda će bude mage i trebalo bi da je to je brat. A mage-a mora da interruptuje malo, dobro to je. Vlado, ti će ideš na mage, da? Idem ja na mage, da. Ja sam Vale. Ti i Vale.
tere što mu radiš na brzinu. Kako se to beži? Ne znam kako se ovo dogodilo. Okej sam. Hvala na mobilu. Hvala. Mreja vala ili nije? Nije, nije, nije. Iskilan će ga iskilan. Alumira beži Vlado, beži Vlado. Dele na meni. Mora da ubijem ovog velikog skeletona. Gestapo. Ja prebacim valeta dole krst. Sam se tepa sa... E, da, upravo se, nisam vidio. Dara moj, za... Okej, ovije velike su mene. Stani, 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 ne udarajte da prizovemo okay, u tušku. Okej, okay. Sad ima, ide mage caster, sad ide mage caster. Šaljem Valeta i Vladu, interrupt, ako... Či ima samo jedan killing cast, neće ima vjerojatno više. Sad je zadnji Bavillon. Pa nadam se jeste, brat. Abe, stano vašeg ovog. Gdje je treba Thermos ovdje? Se pojao u ovoj moju kuru. Da. Gdje sad? Dobro li ste dola, jes? Da, da, ja sam čak gore. Molim te dosta, brat. Ovo je zadnji, ovo je zadnji. Begajte, možete one shot. Lutenit, brat. Lele! Interruptem, prvi ti interruptem, ne mogu, ne mogu, ne mogu, ne mogu da interruptem. Pritisnaja sam, kuda igra. Interrupt spell casting. Umre, ono mi je jebalo. O, gledajte na cooldown je, sad ću izlikam na telefon. Ovo ne može se interruptuje, mora se sklonim od ovo. A, gestapo koji se skloni? A, čekaj be. To čekaj, spelo, volim. A što je pisalo Venture Forth? Evo imamo sliku jednu da vam pošaljima koji ste. Sartovao sam, ne, ne, može se to cancel, isto je tako da ne mora. Ne mogu ja više ljudi, mora i... Ajde što jednu samo. Ne mogu, brat. Ništa, ajmo, svi onda da se imamo. Ajde. Počinit ću samo ubojstvo, ja mislim. Treba se sklonio od ovo, isto je tako bilo i u ovu arenu, vrati za ovo. A kako će se sklonimo, kad vidjeli samo, koji je range? A, vidiš koliko dugo kastuje, vrati, zašto se ovo ne završava, ja ne smo izašli. A, ja s tebom. On vi juri vas, znači. A, na onog orka što me jurio u krugu, brate, i novolika je mnogo dugača kast, samo se pomeri i izađe bukvalno iz ograda, iz ove kućice izađemo i oj, to je to. Nema, nemoguće da ima range celu mapu, ja. Ajde, mora pare da zberemo sad ih pokud upalimo igricu. A ne, taktika je samo da ih tankujemo na ulaz, bre. Ali mora i pare da zberemo, jer sigurno se dogodi vaš ova koja stvar. Dobro, zapravo u PvE... Ma ne znam što pričam, ne, dosta... Koliko sam ljub. Diš li idem, ja mora. Aj. Aj, pičo. Ej. Ajde na flex i onda idem ja da učim, da čim u... Oš ti krsto flexer, red? Ne, idem da blim. Pa će, idem da trčim. Ble, jak je!